Jaj. Devojke. Šta ćeš pre? Polako. Porasto sad. Polako, ne. Okreći. Ne, a potem ćemo ga vratiti. Donesi ja papir. Gledaj, Anči, gledaj. Vidi. Ima 3 godine. Koliko imaš godina? Ne, čekaj, gledaj. 3, pa daj, Sara, Janika i Vidiš? svi su porasli. Ne, ja ću. Slikaj. A to ti je video, mlaci, sve snimaš, znaš. Polako, mataj. Polako. Tamo su vodili radi se nije. Malo, vidiš. Hoću ja malo. Ajde. Nemojte da maknete sve, da nastavite. Aki, ajde složite to lepo. Ja se dinjam, sad smetam. Dok Mala to. Ne, sve super bilo. Ne treba ništa. Nešto moramo, čekaj. Ima i ovdje soka kod mene.
pravite? Kućice? Nije to kućica, to su slagalice. Slagalice? Ovo nije lagalo od vas.